Mnogo sreće vam želim. Hvala. Da imamo ko je vaš protivnik. Na poziciji crvenog takmičara večeras Aleksandar Tešmanović. Dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Kako ste vi? Odlično. Odlično. E, drago mi. Predstavite se našim gledalcima. Ja sam Aleksandar Tešmanović, student sam iz Beograda. Imam 22 godine. Gledate redovnu slagalicu? Redovno, redovno. Kakav je rezultat kod kuće? Pa, zadovoljavajući. Zadovoljavajući. Dobro, nemate tremu? Pa malo. Malo. Dobro, nek bude ona pozitivna. Pozitivna, da. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Ona je vaša pozicija. Hvala. Izvolite. Sve je spremno, možemo da počnemo. Počinjemo prva igra slagalica, večeras Rasko prvi bira slova. Rasko, izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. G-O-N. Stop. Stop. Đ-I-L. Stop. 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 N-A-I-B. Stop. Stop. O-R. Vreme. Vreme je isteklo, Rasko? Pet slova. Pet? Šest. Vi imate šest, da čujemo? Birani. Birani. Koja je bila vaša, Rasko? Nagon. Nagon. A naša reč ima 10 slova. Originalno. Aleksandri, vi sad birate slova, izvolite. Stop, stop, stop. R, U. Stop. K, Č. Stop, stop. I, S. Stop, stop, stop. A, N, T. Stop, stop. V, O, S. Vreme. Isteklo je vreme, Aleksandre? Osam slova. Osam? Rasko? Četiri. Četiri. Rukovati. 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 Vaša? Kuća. Kuća. A naša reč ponovo ima 10 slova. Vaskrsnuti. Na redu je druga igra Moj broj, brojeve prvi. Večeras bira Rasko. Rasko, da vidimo koji će biti traženi broj. Stop. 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 241. Stop. Stop. A koristimo brojeve 6, 1, 5, stop. 7, 15 stop. I 25. Vreme. Vreme je isteklo. Rasko? 242. 242. Isto 242. I vi 242.
25. Uta, otvorena zagrada, 15 minus 5. Zatvorena zagrada, minus 7, minus 1. To je broj koji ste prijavili, poenik do vama, a da vidimo kako je kompjuter došao do 241. U zagradi 25 plus 15 puta 6 plus 1. Na vas je red, Aleksandar, birajte brojeve. Stop, stop. Traženi stop. Broj 841. Stop, stop, stop. A tražimo ga uz pomoć brojeva 6826 20 i 50. Vreme. Isteklo je vreme. Aleksandre, koji broj prijavljate? 836. 844. I 844. Izvolite. 50 puta otvorena zagrada, 20 minus 2. Zatvorena zagrada, minus 6 puta 8, minus 6. Nažalost, to nije broj koji ste prijavili. Evo šanse. Otvorena zagrada, 8 puta 2 puta 50, zatvorena zagrada puta 50 plus otvorena zagrada 6 puta 6, zatvorena zagrada. To je broj koji jeste prijavili, a da vidimo kako je kompjuter došao do broja 841. U zagradi 50 minus 8 puta 20 plus 6 podeljeno sa 6. Otkrivamo pojam u trećoj igri Korak po korak, da čujemo prvi korak za Raska večera, slušajte nas. Viđa se u koridi. Bik. Nije. Aleksandre? Tak. Idemo dalje. Nalazi se i na zastavi Kenije. Crvena boja. Nije. Dalje. Idemo dalje. Svetom Đorđu je zaštitni znak. Koplje. Koplje, tako, odlično. Evo svih ostalih koraka. Ponekad se baca, ako mu dodate slovo S, postaće jedna prestonica. To je hladno oružje i sportski rekvizit. I poslednji korak glasi, ponekad se zastava nađe na njegovoj polovini koplje. Aleksandar, slušajte sad korak za vas. Ponekad završi na trpezi. Meso. Ni. Svinja. Ni. Poneka je otrovna. Pečurka. Ne. Gljiva. Nije. Pripadnici jedne nacije se pogrdno nazivaju po njoj. Šta kažete? Ne znam. Dalje. Dalje kažete. Nije dalje. Ima svoju perspektivu. Razmislite dalje. Žaba. Žaba, tako je, u svih ostalih koraka. Najčešće zelena, gatalinka je jedna njena vrsta i poslednji korak roda su joj smrtni neprijatelji. Četvrta igra skočko, na potezu je Rastko. Da čujemo vašu kombinaciju. Karo, karo, pik, pik. Jedan znak nije na mestu. Četiri pika. Jedan znak pogođe na mestu. Pik i tri herce. Dva znaka, jedan na mestu. Skočko, pik, herce, zvezda. Tri pogođena, dva na mestu.
Zvezda, pik, herc, zvezda. Dva znaka na mestu. Skočko, pik, herc, skočko. Tri znaka na mestu. Evo šansa, Aleksandre. Skočko, pik, zvezda, skočko. Da vidimo da li je to naša kombinacija. Nažalost ne, naša kombinacija je tref, pik, herc, skočko. Ali evo šansa sa vas, Aleksandre, da čujemo vašu kombinaciju. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Dva pogođena, jedan na mestu. Četiri skočka. Dva znaka na mestu. Skočko, pik, pik, skočko. Svi su tu, ali nijedan nije na svom mestu. Pik, skočko, skočko, pik. To je to, odlično. Peta igra Ko zna zna, da čujemo prvo pitanje za naše takmičare. Kako glasi naš prefiks za građane superlativa? Rasko? Naj. Tako je. Drugog pitanja. Something Stupid je hit koji su u duetu otpevali slavni otac i kćerka. Frankie Nancy Sinatra. Čiji naučnik je bio Hugo de Vries? Je holandski. U kojoj evropskoj prestonici se nalazi aerodrom Frederik Chopin? Rasko? Varšavi. Tako je. Peto pitanje. Upala krajnika ili medicinski? Tonzilitis. Za kog rimskog imperatora se smatra da je spalio Rim? Rasko? Neron. Tako je, za Nerona. Sedmo pitanje glasi. Dovršite naslov romana Eriha Marije Remarka, Iskra. Života. Koji TV dosije je proslavio glumicu Julian Anderson? Rasko? X. Dosije X, tako je. Deveto pitanje. Najmnogoljudniji grad u Kini je? Aleksandre? Peking. Ne. Chongqing. Nije, Šangaj je tačan odgovor. I poslednje pitanje za danas. Ivana Maksimović se bavi odbojkom, streljaštvom ili tenisom? Aleksandre? Streljaštvo. Tako je. Poslednja igra za danas su asocijacije. Prvo polje otvara Rasko. Izvolite. A1. Suština. Srž poda. Tako je, odlično. Konačno, kost. Ni. B1. Prostor. Kazneni, pod B. Ni. B3. Zagađenje. Pod B, vazduh. Ni. B2. Okruženje. Društvo pod B. Ni. V1. Ocene. Pod B, okolina. Tako je. Pod V možda? Pod V, petica. Ni. V2. 4,53. Pod V, prosek. Tako je. Lačno možda. Dalje. Rasko. G4. Groznica. Pod G, temperatura. Ni. Aleksandra? G1. Poluga. Dalje. G3. Žica. Zlato pod G. Zlatno. Tako je, sve smo otvorili. Šta bi moglo biti konačno?
Sredina, konačno. Tako je, sredina, odlično, Rasko. Srž je uvek u sredini nečega, prirodna okolina ili prirodna sredina, prosek ili zlatna sredina. Aleksandre, izvolite. V1. V1, kukolj. Dalje. V3. Pirevina. Pod V žito. Mi. V2. Palamida. Dalje. Rasko, otvorite. A1. Proizvodi. Pod V korov. Tako je. Pod A prehrambeni. Mi. Aleksandra? A2. Linija. Što kažete? Pod A prodaja. Ne. A4. Zavesa. Rasko? Dalje. Aleksandra? A3. Kosa. Pasite na vreme. Dalje. Rasko? G4. Vatra. Pod A moda. Nije. G3. Zamena. Dalje. G1. Filter. Motor. Nije. G2. Motor. Šta bi moglo biti? Pod G ulje. Tako je, ulje pod G. Dalje. B3. B3 prase. Šta kažete? Dalje. B4. Žica. Dalje. B1. Trn. Pod B ražanj. Nije. Konačno suncak. Nije. Pokušajte vi. Rasko. Dalje. Aleksandre, vi još jednom? Ne znam, dalje. Evo, isteklo nam je vreme. Čičak je rešenje ove asocijacije. Rešenje kolone A traka, rešenje kolone B bodlja, kolone V korov, ulje i konačno čičak. Čičak traka na odeći ili obući, bo čička ima bodlje, čičak je korovska biljka i čičkovo ulje je lekovito. Da vidimo današnji rezultat. Rasko je svoje 103 poena, Aleksandar 66. Rasko, čestitam. Hvala. Ste zadovoljni? Jesam. Jeste? Će verenica biti zadovoljni. Naravno da hoće. Dobro, čim sam ja zadovoljan i one. Odlično. Mnogo sreće vam želim u daljim kvalifikacijama i sreće u igri. Samo tako nastavite. Hvala.